Кокляка, кака-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Кокляк, ovaj cicko bri, kokljak, kakakakaka. A došli su i drugi, su došli da će igraju i drugi, drugi, drugi. Ali ovaj je jak, kako ne beži bre. Ovaj cicko koji ne beži, koji je izuzetan, izuzetan. Koji je jak, kakakaka. Eto kakav je cicko, vidite kakav je lepotan, vidite, vidite, vidite. Hajte kako je lepa ova cicka, pa je nemoguće. Nemoguće ljudi kako je lepo cicko. Mora neko ljudi da uzme ovo od udomi, ovo je nemoguće. Vidite kako je, pogledajte. Pogledajte kakva lepota, vidite, vidite. A vidite, ovo je nakova jaka, kaka, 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 kaka. Ovo je kao napada bre, ali je jako, jako mače. Izuzetno, izuzetno mače. Kako oni gledaju bre. Koliko su jaki. Izuzetno su jaki. Dejan čupa art. Dejan čupa art.